od severa ka jugu, od istoka ka zapadu, kanjonima i rekama, planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Pozdrav kolege ribolovci. U ovo vreme velikog lovostaja tražimo razno razne lokacije da pecamo ciljano babušku, znači izbjegavamo da diramo deveriku i sve te bele ribe. I evo s Milanom u nekom kontaktu posljednjih nekoliko dana. Milan je dolazio ovdje, video sam neke zanimljive babuške. Milane, kako je bilo do porasta Dunava? Kako je bilo do porasta vodostaja na Dunavu? Pa bilo je dobro. Znači, bilo je stvarno dešavanja. Lepih babuški. Problem malo pravilo belo o to pole što... Maca popularna. Maca, tako je. Daj sad malo više detalja. Gdje smo mi to nalazimo? Evo, ako nalazimo se, znači, uzvodno od Apatina, takozvani Hačaški kanal. To je od Apatina 2-3 km? Da, 2-par km od Apatina. Znači, ovaj kanal je... praktično rukavac od Dunava, znači vamo iza nas se uliva, nekih 400 metara od nas, ima jedan kanal gdje je na određenom vodostaju, voda se znači uliva u ovaj rukavac. Kad poraste puni vodom, da. Mislim da je bilo oko 160 da je bilo, ali ne znam sad tačno, zato što se menja iz godine u godinu, nas pa se pesak jasno, i dosta se to i suzilo. I znači on dobija vodu, dužina samog ovoga kanala je nekih kilometar i po. Ceo ovaj potez je specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje. Jel spada i ovaj kanal zajedno sa barom isto? I, znači, važi posebna dozvola ovdje, ne može da se peca sa redovnom dozvolom, nego znači, mora biti. Znači, ovdje posebna dozvola rezervat Gornje Podunavlje. Kaži mi, znači, sve što u principu ima u Dunavu, ima i ovdje, jer je li Dunav puni ovo vodom, tako da od ribljeg fonda... U principu da. Znači, ovdje je dominantna neka vrsta babuška i ima dosta te sitne bele deverike i njenih sličnih srodnika. I ima recimo crvenperke, dok od grabljivica je štuka, se može lepo patati. Da, pretpostavljam da se ovdje ono s jeseni baš dobro peca da, štuka. Da, znači s jeseni se ovdje peca štuka i bude tu stvarno lepih primjeraka. Od grabljivice još ima dosta krupnog bandara, to bi za tebe trebalo biti zanimljivo. Za ultra light, pretpostavljam neki, da, odlično. Toga i ima šarana sitnoga. Mi smo sad u onom tamo plićem delu pod onim tispodonim panjem, da, ja sam tamo neko, neki mini lokvanj ili već šta je neka trava da. Na ivici toga, pa da probamo da upicamo neku babušku. Ajde, ako nam mace budu dozvolili, ako se slaže, ajde. Pa evo, bacio sam nekoliko hranilica, nisam nešto pretjerivao početno hranjenja, pola sata ribolova, možda i 40 minuta. Jedan keder i jedan trzaj, totalno nešto slabo. Milane, ti pre neki dan reče da je skroz riba lepo radila. Šta misliš, šta je uzrok sad ovome? Pa Miš, u odnosu na prethodne dane, to je tačnije, moje posljednje pecanje je ovdje bilo u srijedu, danas je nedelja, znači neka 3 dana, došlo je jedno 30 cm vode. E sad ne znam da li to može toliko da poremeti ribu, ulaz, znači sveže vode sa Dunava. Da li je možda krenula za vodom,
stvarno ne znam koji bi mogao još biti razlog. Ali sačekat ćemo još malo, pa možda u neko doba dana se i riba zainteresuje i pokrene. Evo, peleti i tek toliko da zatvorim prašku. Kakav udarac, kakvo ritanje kedera na površini vode. Kako lepa riba je. Prelepa riba. Ova borbena. Doduše, na ovom štapu su sve borbene. Vidi kako lepo pliva. Da vidimo šta je po trzaju, bih rekao da je. Pa da, lepa riba. Njegova zelena, karakteristično zelena leđa. Prota, protfiš ili jaz, kako ga ko zove. Ajde mali briši. Ajmo dva crvića. Kako se crveni. Mišu, ja itkora mislim da nema ovdje smisla da se maltretiramo svojim strvenperkicama. Jednostavno, ova voda je poremetila babušku i neće. Dobro, imaš neki predlog? Pa imam predlog da probamo tu do kanala, da se premestimo par kilometara, to nam je nešto najbliže. Kaka je situacija, iskreno ne znam, ali ako ne probamo, nećemo ni znati. Hajde dogovoren, hajde onda da krenemo lagano da pakujemo. Hajde. Samo da bude ovaki još verika, milina. Milina. To propatica bila. Verika. Baš verika. Evo još jedne ribice, baš su sitne. U principu pecamo i ribe koje još uvijek nisu polno zrele na Harčaškom kanalu. Riba, apsolutno. Bila nezainteresovana za naše mamce, vjerojatno je mrest razlog. Pa smo odlučili da promijenimo poziciju i Milane, ajde objasni gdje si nas doveo sada. Došli smo na kanal Dunav Tisu kod Kupusine. Ovo je neki stariji dio kanala koji je, znači, da kažem, prirodniji. Znači, nije klasična cev kao vam ovaj dio od brane prema Apatinu. I ovdje je za nijansu čak i spori tok kanala. U odnosu na deo od brane prema Apatinu. Šta se tamo peca na tom? Da, taj je deo jako specifičan. Tamo ima jako lepe deverike, znači tamo je deverika zastupljena. Babuška retko, znači bukvalno u naletima. Pazi, tamo da smo ostali na Harčaškom kanalu, vrlo je diskutabilno, evo sada je vetrić malo krenuo da duva. Vrlo je diskutabilno, da li bi uopšte mogli da pecamo od onih maca? Ne bi mogli iz razloga što u najtoplijem delu dana, znači najviše ide i vetar bi naneo, tamo je sve, znači pod šumom, tako da ja mislim da bi postalo nemoguće, čak i da se peca.
Evo ja četiri crvića stavio, udarci su vrlo, vrlo zanimljivi, ali vidim ja da ona, evo, ne može ona to da uzme, to je baš... To je baš sića. To je baš sića. A da, ništa. Da vidimo samo šta se dešavalo sa crvi... Evo, kao što sam rekao, evo, možete sada vidjeti. Mamac je poprilično veliki, ona ne može da uzme ceo mamac, nego je uhvatila, evo, vidi se ovdje ovog jednog crvića i njega vuče, ali ja ne mogu da je upecam. Promijenit ćemo tog crvića, stavit ćemo novog, da nastavimo sa četiri crva, znači minimalno praška, sve je pelet, da pokušamo koliko god je moguće da selektujemo i ole krupniju ribu. Evo da vidimo kolika je ta riba. Ako nema babuške na ovom terenu, sve ribe koje ćemo mi danas da upecamo, ja verujem da će to biti ribe samo one koje nisu polno zrele. Ako ništa drugo, bar nam je okruženje lepo, teren, pa ja mogu da kažem divljina, stvarno onako baš lepo. Evo, sad ćete da vidite ove kadrove. Dobro, ja. Nešto veliko. O, ovo je ogromno. Ogromno. Opa! Ima veća danas. Sve su veće. Sad, ovaj pilat. Znači samo praška, toliko da nema praška za kedara. Ne znam da li sam uhvatio. Ništa, ništa, ništa i onda dve akcije u dve sekunde. Lepo je smotalo da bi da se... Eh, konačno evo da dođe i babuška. Mišo, ja sam svoj dočekao, a ti se zabavljaj i dalje sa ovim tvojim. Došla je na pop-up vanila limun, znači ovaj žuti. Za donju usnu, uhvaćena, ne da se izvaditi, pošto mi su mi ovdje malo manje udice. Znači montaža klasično, klasično na trn. I pustit ćemo je neka nastavi. Vodom i Dunav kant, vodom i privor, vodom i sve, noge mi u vodi, do kolena.
Ne moš verovat da je došlo vode 10 cm. Nećem takve korake. Poteza taj dan. Znači, nemam poteza na crva i glistu. Uhvatim, lupam 10 riba tih po kilu. Kilu 200, 300, kilu i po, razumeš? Evo, trece i levi i desni istar. Ja. Evo ga desni. A opa, ajde desni, tu je, opa. Ako se nismo upecali, nismo. Nismo, jel ima? Nema, nema. Ima. Ima, da. Pa čekaj, samo malo. E, nemoj da vadiš moju ribu na... Op! Odluči se, da li je moja ili tvoja? Tvoja. Vidje, deverika. Eh, ode. E, ali prava deverika. Prava. Evo, pošto mi Milan razuverio da nema trpana, ja sam se odlučio da stavim evo, jednu i pol glistu. Neću čak ni zatvarati crvo. Da vidim... I ovu babušku sam dobio na jednu glistu, ajde sad jednu i po. Ne kupi je toliko keder u propadanju, ni blizu kao crvića. Da vidimo da li će to da napravi neku razliku, mada ovdje kod mene baš na ovoj poziciji, na ovom isplićavanju, iako sam ja u dubljem delu kanala, vrlo, vrlo aktivna je ova sitna riba. Znači, svaki crvić kog stavim na udicu, 100% imam udarac, maltene bez izuzetka. Nekad uhvatim, nekad ne, jer baš izuzetno sitna riba. Što bi Mila nazvao akvarijumska ribica. Za razliku od njega, ja bar imam dešavanja. On čeka, ali kad čeka, on i sačeka. Imao je evo, jednu lepu krupnu babušku i jednu deveriku. Jeste, ona spala pod samim nogama, ali praktično riba je izvučena. Kod mene to nešto učestalije. Što se crvića tiče, ali ajde da vidimo sad na glistu da li će biti neke razlike, da li će biti tako učestali udarci kao što su na crviće, da li ću malo duže čekati, a i ako duže malo sačekam, možda će to biti neka krupnija riba. Opa! Evo lepše jedne. Čekaj da vidimo, hoće zaplivat levo ili će početi da se vrti u krug. Znaš, jel... Ne liči mi to da će da se vrti u krug. Ali meni ne liči da je on. Sad ćemo vidjeti. Oh, to je devet. Dobro je, beli se. Dođi, mala, pustit ćemo te. Nema, bola se za donju usnu. Ima nje, samo nije uvek lako uhvatiti. Za današnje pecanje sam spremio dve kombinacije primama. Obe su znači šaran babuška, ova kečova 2,5 kg. S tim što sam za kavez možda ima jedno 20% hrane, a ostalo je zemlja, dodao sam kukuru, šećerac i pelet. Dok sam za metod ostavio znači čisto zamešanu hranu koja ima intenzivan miris, kako bi riba pre pronašla i prišla na nju. Ajmo glista i crv, da vidimo. Hajde izvuci onaj moj štap, vidiš šta radi. E, sad kad sam došao, ne radi. Evo šta ti vataš. Oho, gledaj ti moj desni mišu. Ajde, ostavi to, ostavi to, ostavi to. Evo je terpan u najavi. Ajmo, u najavi. Terpan u najavi. Nije terpan. Šta? Beli se. Beli se kao sneg. Aj.
patica. Mišu, ne znam za tebe, ali ja sam se zapalio na ovom suncu. Dve lokacije smo promijenili, nijedna nažalost nije bila uspješna. Ovdje druga lokacija, Dunav Tisa kod Kupusine, sitne, ima ovih tvojih akvarijumskih more. 4-5, da kažem, lepših riba, znači isto ništa posebno. Da li ti slažeš da mi probamo i treću lokaciju? Ali mislim da će ta biti sigurna. Pa ja uspješno pecam kedera i to posle jedan minut kako mamac stoji na dnu. Tako da u principu nemamo šta da izgubimo. Ako misliš da će ta treća lokacija biti dobra, imamo mi još nekoliko sati do mraka, tek je 2-3 sata posle podne. Možemo, što se mene tiče, možemo da promenimo, ali da je sigurica. 100%. 100%. Da ne gubimo vrijeme, da spakujemo onda. Možemo, pakujemo. Ajmo da. Čekaj, znaš šta, nije mi jasno, voda je sa one strane. Ne, ne, ovdje ima isto sigurica. Ovdje je ta sigurica. Ovdje je ulov naš, sad ću vidjeti. Ja vidim da je voda sa one strane, pa mi zato nije jasno šta se dešava. Je li ovo neki model apatinskog paprikaša ili neki tvoj lični model? Pa nije, standardno. Mi ovdje kuvamo standardno, ti ide na kilu žive vage, šarana i da litra i po vode. Ja sam uvijek govorio da je apatinski paprikaš, pored svega, jedan od najboljih iz prostog razloga što vi imate ovdje u ovom kraju, najbolju papriku. Pa dobro, paprika puno uzima, gdje se nabavi i koja je... Jer kad mi kupimo onu, bez obzira kakva god da je ona kupovna paprika, ne da taj ukus i taj tu boju pre svega čorbi ili paprikašu, kao ova vaša bezdanska, apatinska, kupusinska i monoštorska. Monoštor i bezdan prednjače u paprici, tako da tu nemamo mi Apatin kao Apatin, nema nešto. Dobro, mislim ovaj kraj, da. Ovaj kraj generalno daje baš dobru papriku. Tu imamo, koliko imamo ribe tu? 3,5 kile ribe. Na 3,5 kile ribe, znači jedno 4 litra, 5 litara vode. 5 litara vode, ide po kili ribe, ide jedna kaška paprike. Luk, proizvodno. I koliko se to dugo kuva? Zavisi od paprike, ali od 30 do 45 minuta. Ne bi smjelo više, ali onda bi riba počela da se raspada. I to je kraj i spremno za serviranje. Pa to je to, zato je ta mera, zato se mora paziti voda. I koliko imamo još do kraja? Pa imamo još dobrih 20 minuta, 25. Tako. To će za čas da prođemo. Mi ćemo tebe ostati, idemo da sednemo. Ajde. A ti to završi na brzinski. Majstre. Evo, izvolite. Možemo li da probamo? Probajte, pa ćemo reći. Da vidimo je li to pri kraju. Meni dobar. Tu najviše vuče paprika. Da budemo jasni. Paprika se uzima s jeseni. Sveža paprika kad se bere, prva paprika, to je za kuvanje paprikaša. Ostalo sve može se uzimati, ali ona ne daje tu gustinu, ne daje taj šmek. Zato se uzme paprika i lagerio se u zamrzivač. Aha. Tada se kupi paprike za celu godinu. Znači kupiš par kila paprike, staviš u zamrzivač i, to je i koristiš po potrebi. Da. E, ljudi, postavljam. Važi, super, hvala. Hvala. Dakle, kada dođete u Apatin i okolinu, ovo je u principu sigurica, ako sam te dobro razumio, Milane, apatinski paprikaš po receptu, brane to ovom receptu, tako da ovdje ja verujem da nema promašaja. Probat ćemo, pa ćemo da vidimo. Pa da počnemo. Ajde, prijatno.